kazati šta je to Uskrs? To je kad bojamo jaja. Ne. Da. A ćeš ti nama objasniti, hoćeš nam reći što je to Uskrs? Kad se bojamo jaja i kad zato što nam bude kuća lijepa, zato što uvedemo vrijeme i onda zavisimo da na plafonu bude lijepa kuća. Uskrs je kad se bojaju jaja. Ti znaš što je Uskrs? Da. A hoćeš nam reći što? Da. Ajde, objasni nam. To je kad se kiti. Uskrs je kad se boju jaja. A je li se ta jaja poslije jedu? A da. To kad se bojaju jaja, kad se kiti i to kad Feko donosi djeci jaja. Što ti najviše voliš kad je Uskrs? Volim bojati jaja, naljepnice stavljati i volim se tuckat sa jajima. Jeste li vi ove dane nešto bojali? Jesmo. A šta ste to bojali? Uskrsna jaja. A zašto ste bojali uskrsna jaja? Da nam se ukrasi pano. A zašto bojamo jaja? Zato da nam bude kuća lijepa. Bojamo jaja, kući, tuckamo se i tako to. A reci mi, jeste li vi u vrtiću ukrašavali pano? Jesmo. A s čime ste ga ukrašavali? Sa jajima i zečevima. A što je to uskrsni zeko? Kad nam donosi jaja. Šta je uskrsni zečić, ili ti znaš? Da. Ajde nam reci šta je uskrsni zečić. Koji donosi jaja. Uskrsni zeko znači da je Uskrs.